Pratite emisiju 15 minuta. Od ekipe iz kraja koja dolazi iz male varoši uspeli su da svojom originalnošću dobiju priliku i nastupaju na jednom od najvećih muzičkih festivala u regionu. Na Nišvilu se neće predstaviti u jazz stilu, već repom i to na dijalektu. Sa nama je danas deo vlasotinačkog sastava Vlasko Austin Crew, Aleksandar Stevanović, Big Benz i Marko Stojiljković Tormi, koji zajedno sa Lazijem i Malim Moom na interesantan način kroz pesme i satiru beleže ljude i vreme u kom žive. Dobar dan i hvala vam što govorite za Južne vesti. Dobrodošli u Niš. Aleksandre, vas je naša publika bila u prilici da upozna kada smo radili emisiju za tvoju pesmu Nema voda, odnosno situaciju u Vlasotincu koja je tebe inspirisala da napišeš tu pesmu. Ovog puta je povod ceo sastav, pa evo za one koji ne znaju da kažemo ko su Vlasko Austin Crew. Dakle, Vlasko Austin je rap ekipica iz našeg rodnog Vlasotinca. Broj 4 člana, nas dvojica, jel te, i naša dva druga, Mali Moj i Lazy. Radimo zajedno 2013. godine, kad smo prvi put snimili svoj zajednički mixtape Vlaj 1. Pre toga smo snimali odvojeno u različitim ekipama, ali onda se rodila ideja da mi zapravo kroz neki humorističan način, na neki onako opušteni fazon predstavimo šta se zapravo kod nas dešava, kako mi živimo, jer u moru nečega što se danas promoviše kao ne znam, neki trend, mi želimo da budemo drugačiji, mi želimo da budemo onaki kakvi zapravo i jesmo. Marko, evo, ova emisija se snima pre vašeg koncerta, ali će publika biti u prilici da je pogleda tek nakon nastupa. Kakva su očekivanja? Evo, možemo da damo prognozu neku, šta mislite, kako ćete se osjećati nakon nastupa? Pa, verovatno lepo, ne znam, ali inače što se tiče očekivanja, pa mislim da niko od nas nema nešto preterano očekivanja. Mi smo tu prvenstveno zbog nas i zato što volimo ovo da radimo, a ja mislim da ljudi koji prate naš rad to vide i to su zapravo ti ljudi koji dolaze, što se mene tiče, su naši prijatelji pre svega. Ja ne bih rekao da je to neka fan baza, ali i oni eto vole da se zabavljaju na isti način na koji se mi zabavljamo i onda eto dođemo svi da sebi upotpunimo veče. To je to što se tiče nas, pa sad eto da prenesemo tu energiju i drugima ako možemo. Šta znam, niko od nas ne planira da gradi karijere, već je više ovo neki gušt, šta znam. Kako je došlo do toga da budete deo jednog tako velikog festivala? Vas će na bini pratiti i DJ Sunrise, jel' tako? Pa, kako je došlo, tačno ne znam. Mislim, imali smo nastup ovde u ovom alternativnom kulturnom centru i bilo je baš super. Baš je bila dobra energija i zvala nas i Jovana, ona isto bila ovde na nastup. Ona je organizator sad, hvala Jovani, na Nišvilu i onda ona nam je rekla, hoćete momci, dođemo, hoćemo, što da ne, i eto. Pored vas na hip-hop stage-u nastupit će neka vrlo interesantna imena sa domaće rap scene. Šta vas izdvaja, a ko su izvođači koji su negde vama interesantni? Pa eto, baš te večeri posle nas nastupa dva na Herbalizer, prava old school hip-hop glava. Pre toga Južni Petar, da. Naredno večer je valjda Smoke da. Mardeljano. Ima tri večeri, ja mislim, raznoraznih izvođača. Uglavnom, svi su dobri, baš je onako skroz dobro koncipirana ovogodišnja postava. U suštini, kogod da je to smislio i organizovao, očigledno se vodio nekom idejom da to bude nešto što je slično, nešto što je originalno bez obzira iz kojih krajeva zemlje da dolazi. Eto, mi konkretno predstavljamo jug, još konkretnije našu čašiju, naš mali grad. Ali ti ljudi koji dolaze iz BGA su takođe majstori i pravi dobri reperi. Po čemu se izdvajate vi? Šta mislite da je vaš? Pa možda taj dijalekat, opet svi se hvataju za to, ali to je, mislim, ono, poprilično jednostavno. Mi tako pričamo 24-7, nema tu neke velike filozofije. Tako pričamo i kad ne repujemo, znači to smo jednostavno mi. I da bi ti zapravo kroz taj umetnički čin koji pokušavaš da,
da jel te tamo prezentuješ nekome, ti moraš da daš stvarnu sliku, što bi rekli, svog zavičaja, svojih ljudi, znači moraš da budeš ono što jesi, inače to sve zvuči izveštačeno, to sve zvuči bez veze i ono, bez veze je da pričaš o lokalnim temama na način na koji ne govoriš onako kako zaista govoriš. Ti moraš da pišeš, znači ti si taj, ti prezentuješ to što jesi i ono, znači kako pričam u slobodno vreme, tako mora da zvuči na traci. Pa ja mislim isto da po čemu se ono razlikujemo je da smo ono 10 godina opstali u sastavu od 4 čoveka u hip-hop grupu, što mislim da ne postoji nigde. Tako da, ovaj, to je ono jedna od glavnih karakteristika da ceo crew opstane u tom hip-hopu. Ne bih rekao da to postoji često. Čak i u Americi, kamoli pa. No. A šta mislite o džezu? Koliko vam je džez blizak? Sve najbolje. Ja obožavam džez, inače. Ja u slobodno vreme slušam džez možda čak i više nego rap. Hip-hop je tekstualno i lirički posmatran, znači kao literarna forma, hip-hop je daleko iznad svakog drugog žanra. Znači to smem da vodim diskusiju i debatu sa bilo kim, ali muzički posmatrano, daleko je inferiorniji u odnosu na druge pravce. Naročito na pravce kao što je jazz. I najbolji svetski rap producenti su zapravo samouki, muzički, u najboljem slučaju muzički polupismeni. Znači, to uopšte nisu ljudi koji dolaze iz sveta muzike, to su ljudi koji su u hip-hop ušli upravo zato što vole muziku, a ne znaju da sviraju, a ne znaju, ne poznaju teoriju muzike dovoljno, bar ne dok se malo ne uigraju, što kažu, pa da može to da zvuči kako treba. Dok, na primjer, u jazz muzici, to su vrsni majstori, poznavaoci tog zanata, tako da stvarno mi je uživanje da slušam tu muziku. Spekulisalo se i o tome da Nišvil ode iz grada zbog toga što se ne ulaže, zbog toga što grad dovoljno ne ulaže u taj festival. Šta mislite, šta bi jug izgubio time ukoliko ovakav festival ode iz grada? Svi će biti na gubitku, to je potpuno onako jedna pat pozicija, baš onako šugava pozicija, da se tako izrazim kolokvijalno. Grad definitivno gubi, ne samo kulturološki, ali pre svega kulturološki, a onda verujem i finansijski, ugostitelji će dosta. Evo sad baš mi je drugar rekao pre neki dan, tražio ovde stan na dan, kaže 40 broja sam obrnuo i nigde ništa nema. Znači, veoma je posećeno, dolaze ljudi sa svih strana, ipak to je pravi internacionalni festival. Plus što se tu promoviše jedna muzika koja je zapravo kod nas u popriličnom deficitu. Znači, neko će da se zapita, čekaj, šta je to džez, daj da slušam, daj da vidim, ako se već promoviše, možda to i ima nekog smisla. Jer u najboljem slučaju kod nas ljudi džez, koji ne razumeju se u muziku, džez karakterišu kao nešto haotično, kao nešto što je, ne znam, muzički strano, tako da je Nišvil sjajna prilika da se to promoviše. I mislim da je najbolje i za grad i za organizatore da se dogovore da prevaziđu te probleme koje imaju. Jer niti organizatori mogu više da ga zovu Nišvil ako ga presele negde, znači gubi dušu. Ako grad napravi neku bednu kopiju tog festivala, to će, jel te, da bude bedna kopija. Tako da, ono, bilo bi super kad bi našli zajednički jezik da se to nastavi. Dosta si razmišljao o Nišvilu. Pa da, ja sam dečko koji generalno dosta razmišlja sve. Mislim, ja se slažem inače s njim, tačno kulturološki se gubi previše, a mislim da u Nišu baš i nema nešto mnogo mesta gde može da se malo izdigne van te mainstream kulture, tako da, ono, ne bi trebalo dole da se desi, ja se nadam da neće. Aleksandra, u jednoj tvojoj pesmi piše da na jugu Srbije postoji čaršija u kojoj svako mirno živi svoj život, ali dobro zna šta se dešava u tuđim životima. Pa zbog čega je Vlasotince negde neizostavno iz vaših pesama? Je li ta varošica na neki način vaš neiscrpan izvor inspiracije? Apsolutno, apsolutno. Ja sam čak u jednoj pesmi rekao, Vlasotince, volim te, ti si mi stalna tema, ti si nepresušan izvor za mene i kad si pena. Znači, čak i kad je najdosadnije, uvek može da se nađe nešto što je interesantno. Eto, konkretno ta pesma Čašijska politika,
Znači, glavna tema je malograđanstvo, znači provincijalizam kao pojava, potreba da se zaviri u tuđi život, potreba da se prokomentariše tuđi život, da se ogovara, da se ne znam ni ja šta. Međutim, to zapravo nije lokalni fenomen. To je samo u jednom mikrokosmosu kao što je taj naš mali grad jako vidljivo, jer smo, jel te, svi onako okrenuti jedni prema drugima. Dok, evo sad, zadnjih koliko, 20 godina, ne znam koliko su popularni reality, imamo dokaz da je ceo svet zapravo perverzan i da su svi neki vojeri, da svi vole da zavire, da gledaju šta se dešava, kad neko legne da zaspi, šta, kako, ko će s kim da se smuva, ko će da se pobije, i to zapravo ide u katastrofu. Tako da to je generalno ovako posmatrano, sve lokalne teme kojima se mi bavimo zapravo mogu da se projektuju i na neku širu celinu. Jer zapravo sve priče i jesu lokalne dok se ne prepoznaju globalno. A evo ova, na primjer, je uspela da iskomunicira i sa ljudima van Vlasotinca. To je možda i, da kažem, najpopularnija moja pesma. Tako da... Često na satiričan način repujete i o društvu, i o politici, i prosto stanju u kom živimo. Je li to negde vaš način da iskažete bunt, ili prosto imate potrebu da na duhovit način predstavite realnost? Pa verovatno malo i jedno, malo i drugo. Meni je jedan pametan čovjek u našem razgovoru rekao da je rep muzika ljutih dečaka. I meni je to prvo zazvučalo onako malo glupo, a posle zapravo genijalno. Jer to je izuzetno tačno, mislim, pravi rep, onaj gde si ti zapravo neki glas, neki glas manjine, neki bunt, nešto ti izražavaš, kao ona Platonova definicija umetnosti, gde je to neka štaka, znaš, ti si kao nešto ti fali, pa ti hoćeš da nadoknadiš time, ali sa druge strane mi to zapravo koristimo kao jedan izvanredan filter, kao jedan beg iz svakodnevnice, malo to zvuči poprilično kao kliše, jer do nas to svi kažu, meni je muzika beg. Mislim, pitanje je koliko to može da ti bude beg kad te ošine realnost, na drugoj strani moraš da plaćaš računi, moraš da se središ, da središ egzistenciju generalno, ali rekao bi malo jedno, malo drugo. Generalno, previše inputa ima u ovom svetu, treba ti neki output, tako da hip-hop može to da bude. Ali, generalno, i hip-hop je nastao kao muzika iz bunta. Ja bih rekao da kad sam krenuo da radim hip-hop, bilo je to iz bunta. Sad nešto nije baš previše iz bunta, sad je više iz zabave i zadovoljstva. Ali, oba, da, kao što rekao, oba elementa su prisutni. Poslednja pesma koja se našla na Vlas Coastin kanalu jeste Vikend s Moravcem, koja priča se krije iza te pesme. Svako od nas ima jednog takvog prijatelja. Pa zapravo ta pesma je nastala pre tipa 2-3 nedelje kad smo pravili playlistu, to jest redosled kojim ćemo da izvodimo pesme na Nišvilu. I onda ja i Dule Lazy smo sedeli i pričali ova ona jedna druga, ređemo, pišem ja tamo i shvatimo da je Moravac prisutan samo na zadnjoj pesmi, Mali Mo. Nema ga nigde pre toga, i ja rekao, brate, čekaj, nema ga nigde Moravac. I rekao, kad će radimo s njega, daj nešto ranije da ubacimo. Međutim, on je rekao da hoće samo tu pesmu da izvodi i ništa više. I rekao, šta da radimo pre to, šta onda radit će se smori. Kaže, ništa, mi će uzmemo da ga nosimo kao u onaj film Weekend at Bernie's, Weekend sa mrtvacem. I mi počnemo se smejamo, rekao, dobro, znači pišem Weekend s Moravcem, i krećemo da se smejemo Weekend s Moravcem. Ja uzmem, napravim beat za 10 minuta, krenemo da pišemo reference, mislimo, i cap, odmah smo je snimili. Znači, to je bilo baš onako, možda i najspontanija stvar koju smo ikad uradili. Mi smo prvo bili, rekao, da li će možda da se malo iz cima da se naljuti. Ma, bio sam ono poprilično siguran da neće, jer ipak on je car, on je mnogo dobar dečko. Pa dobro, naljutio se. Malo sam naljutio, ja. Dobro, i evo za kraj, šta publika može da očekuje od vas, a šta su vaši dalji planovi? Pa, generalno, publika od nas može da očekuje, kao i uvek do sad, dobro zezanje, znači da bude dobra atmosfera, da se, bar onoliko koliko je u našoj moći, pozivamo što više ljudi da dođu, da se družimo, jer baš kao što je Marko malo pre lepo rekao, mi te ljude uopšte ne doživljavamo kao svoju fan bazu i kao neke, ne znam, nija pratioce. To su jednostavno naši drugari, naši prijatelji, čak i ljudi
koje slabije znamo, mi ih doživljavamo kao prijatelje jer oni nama pružaju veliku ljubav, znači baš svi su spremni da nam pokažu ljubav. Tako da hvala im na tome i obećavamo dobar provod. Mislim da nam treba neko zrelo izdanje, mnogo je prošlo prethodnog izdanja, aktivni kad smo eto, uspeli da se skupimo u istu prostoriju 10 godina kasnije, verovatno ćemo nešto da uradimo. Ja radim neke stvari instrumentalne, solo, band verovatno isto radi neke solo stvari. Tako da, evo, krenuli smo pa da vidimo dok ćemo da stignemo. Ali nešto će da bude. Let's go.